Naš naredni gost, kandidat za narodnog poslanika SNS-a, mladi lider SNS-a, gospodin Miloš Terzić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Predsjednik Vučić i predsjednik Srpske napredne stranke najavio je podmlađivanje i poslaničke liste SNS-a i administracije i vlade i mnogi od vas koji ste završili akademiju SNS-a preuzet ćete vrlo odgovorne dužnosti. Ti si jedan od njih. Šta si naučio na akademiji? Tako je. Ja pre svega moram da kažem da je lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu spoji mladosti i iskustva. Iskreno se nadam da ćemo imati zdušnu podršku i naših starijih kolega u Skupštini Srbije da uradimo najbolje stvari za državu i za društvo. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je, kao što ste rekli, podmlađivanje liste. E, ono što je teži deo sada naše priče u odnosu na sve ono što smo prošli kroz akademiju jeste da opravdamo njegovo poverenje i da opravdamo očekivanja. Sve ono što se od nas očekuje. Koliko mladih lidera? 40 ukupno mladih lidera je trenutno na listi Srpske napredne stranke. I to su na dobrim pozicijama sigurno, znači, ulaze. Tako je. Znači, bit će veliko osveženje u Srpskom parlamentu. Jeste, mi se nadamo da ćemo da istupimo sa novim rešenjima, sa novim idejama, sa nekim novim inicijativama, da unesemo jednostavno na političku scenu i na politički život u Srbiji, da utičemo pozitivno. Ne postoji neki rivalitet među mlađih i starih? Ne, ne postoji. Mi smo se na akademiji, uz to što smo dobili priliku da unapredimo svoja znanja, svoje veštine, stekli smo i jedan socijalni kapital i to je ono što je najvažnije. Ja gotovo sada imam prijatelje u svakoj opštini u Srbiji. A svoje veštine i znanje smo unapredili iz oblasti političke teorije, političke prakse. Predavanja su nam držali eminentni predavači iz oblasti politike, iz oblasti prava, ekonomije. Naučili smo zaista dosta toga. Naučili smo kako da kreiramo političku poruku, kako da se kojoj ciljnoj grupi obratimo i slično. Ali često se govorilo koja su to nova lica koja će jednoga dana preuzeti upravo tu političku scenu. Često se govori da li njih ima. Da li zapravo među tim mladim liderima su neka nova lica koji će sutra kreirati našu budućnost? Tako je, upravo tako. I ja mogu da kažem iz svog ugla da sam srećan što Srpska napredna stranka ima takvu fondaciju. To je prva politička fondacija u ovom delu jugoistočne Evrope. I da budem iskren, dobro je da nam politički kadar profiliše Srpska fondacija, a ne da to rade sutra neke strane agenture ili šta već. Kakve su vaše ambicije? Prosto jedno je kada se sa strane nekako posmatra i gleda i utiče se kao mladinac, a opet s druge strane kada se dođe na tu poziciju da ste vi zapravo danas kandidat na listi, šta možete promeniti? Šta biste menjali? Šta biste vi uradili? U Skupštini Srbije bavit ćemo se onim problemima sa kojima se suočavaju mladi. Mi hoćemo da mladi ostanu u Srbiji i da zajedno sa njima gradimo Srbiju, da gradimo bolju budućnost. Jer samo stranka koja ima moćnu infrastrukturu ulaže u mlade, samim tim to je investicija u naše znanje, samim tim to je investicije u budućnost. Da bismo ostvarili sve one projekte koje smo pripremili građanima Srbije, glavni cilj naših planova u narednom periodu jeste da plate i penzije budu veće, da imamo više fabrika, da imamo više investicija. Ja ću vas podsjetiti da Srbija, što se tiče svetske ekonomske rang liste, ima najviše investicije u odnosu na veličinu naše privrede. I to su neki naši zadaci. Više nego ceo region. Tako je. 2,5 puta više nego ceo region. I to je politika koju mi hoćemo da sprovodimo u Skupštini Srbije i hoćemo da nastavimo. Ne želimo da budemo zaglavljeni u 90. godinama, ne želimo da se vratimo u period između 2000. i 2012. kada su se donosile neke loše odluke. Mi jednostavno govorimo u prilog Srpske napredne stranke, stranke koju ja pripadam, zato što imamo rezultate. Ja bih mogao sada čitavu emisiju da govorim o rezultatima koje smo postigli u prethodnom periodu što se tiče infrastrukture, što se tiče investicija, što se tiče ulaganja u zdravstveni sistem, što se tiče ulaganja u obrazovanje i sve to radimo zbog naše dece. I moram da naglasim da je najvažnije reći da moramo svi zajedno da izađemo na predstojeće izbore 21. juna 2020. godine zato što želimo da nastavimo sa takvim ekonomskim reformama. Jer samo Srbija koja može da širi svoj ekonomski uticaj u nekom narednom periodu može da širi i svoj politički uticaj i da odgovorimo dobro na izazove koji su pred nama. Što se tiče regionalnih izazova, što se tiče izazova u situaciji, videli ste u prethodnom periodu kada je uvedeno vanredno stanje što se tiče koronavirusa, drugog talasa ako ga eventualno
eventualno bude i šta već. Rekli ste na početku da je to idealan sklop iskustva i mladih ljudi. Koliko vas slušaju stariji kolege? Da li uvažavaju vaše mišljenje? Koliko se vaše ideje i vizije negde prihvataju konkretno? To je jedinstven tim Srpske napredne stranke i mi sprovodimo politiku vlade Republike Srbije, predsednika Aleksandra Vučića i imamo bezrezervnu podršku naših starijih kolega. Oni nam ukažu na pojedine nejasnoće, greške koje eventualno imamo. Kroz akademiju smo se pripremali za javni nastup, imali različite simulacije, imali smo priliku da razgovaramo sa njima i da nam oni objasne kakav je to bio njihov put kroz njihovo političko delovanje i kroz kakva su iskustva oni prošli. Ono što je takođe važno, da kada dolazi ta sveža krv, ti mladi, novi ljudi, vi znate koji su problemi mladih u Srbiji. A problemi mladih u Srbiji su zapravo problemi naše budućnosti. Šta je to ono što danas mladi žele da menjaju? S tim da ćemo, ako uspemo da zaboravimo i da negde se otrgnemo od tog nekog prethodnog vremena, kakvu to budućnost vidimo? Pa mi smo izdvojili, pripremili značajna sredstva i investicioni plan koji je predsednik Vučić izneo Srbija 2025 podrazumeva da uđemo u fazu izgradnje stanova za mlade bračne parove, da oni na vreme dobiju svoj krov na glavu, da ulažemo u pronatalitetnu politiku, da ne gubimo čitavu generaciju. Ja bih iskreno voleo da se sve moje kolege koji su do 2012. godine otišle iz Srbije da se vrate, da vratimo celu jednu generaciju, da probamo da sa njima gradimo zajedno budućnost ove zemlje. Ono što je takođe važno i što se uvek pomene da ti mladi ljudi su sutra zapravo ta naša budućnost. Ko su vama bili uzori? O čemu ste razmišljali kada ste počinjali da se bavite politikom? Zašto ste uopšte ušli u politiku? Mnogi ljudi su van politike. Misle da su svi političari isti. Da tu ne može nešto da se promeni. Da bilo koja i generacija i bilo koja stranka dođe, ona nastavlja po starom. Da tu nema mnogo promena. Znate kako, politika je suviše važna stvar da bi se prepustila samo isključivo političarima. Mislim da mladi ljudi moraju da se uključe u politiku, da budu aktivniji što se tiče političkih dešavanja, a što se mene lično tiče, politiku pratim negde od svoje 7. godine i pratim je fanatično i shvatam je kao poziv i mogućnost da pomognem svojoj zemlji i ovom narodu. I to ću se truditi da radim i u Skupštini Srbije. I važno je da uzmemo učešće u procesu donošenja važnih odluka koje se tiču ove zemlje. Često se, prosto naša najteža pitanja naše države su neki istorijski problemi i nešto što... Da li vidite potencijal da učestvujete u rešavanju takvih problema? Naravno, kada govorite o ovim svakodnevnim, kao što ste rekli, pronatalitetna politika za mlade, ali zaista postoje neki... Ali mladi hoće šansu, hoće posao, hoće na nov način da menjaju Srbiju. Tako je, mi hoćemo da se dokažemo i hoćemo da uradimo korisne stvari za ovu zemlju. To je ono što je naš prioritet i to je ono što je naš cilj. I uzet ćemo učešće u političkom životu i na taj način da se susretnemo sa svim onim problemima sa kojima se suočava naša zemlja. I sa regionalnim izazovima, kao što sam rekao, i sa izazovima koji se odnose na situaciju u Crnoj Gori. Ja ću vas podsjetiti da je predsednik Aleksandar Vučić, vlada Republike Srbije, da smo izdvojili u prethodnom periodu, zato što je Srbija bila ekonomski snažna, 32 miliona evra za projekte u Republici Srpskoj, za projekte u 4 opštine u federaciji gde Srbi čine značajan udeo u stanovništvu. Samo ekonomski snažna Srbija može da odgovori takvim izazovima i naravno da ćemo se suočiti sa takvim problemima, takvim izazovima i zato je važno, kažem, ponavljam, da ne mislimo da će se neke stvari dogoditi same od sebe i da te izbore vidimo kao istorijsku šansu, jer posle decenija ekonomskih, političkih kriza i obnova, Srbija konačno može da se osloni na svoje snage politički i da kroz dobru ekonomsku, dobru i odgovornu i ozbiljnu politiku jednostavno bude pobednik. I da se posle 5 godina pogledamo i da vidimo kakve to rezultate imamo i šta smo mi to postigli. Hvala, i šta je za nama. Želimo uspeh, da.